Neviđeni. Postojalo je vreme kada su izuzetni ljudi sa zapanjujućim moćima važili za heroje. Bili su to ljudi poput supersnažnog gospodina neviđenog i elastične, koja je mogla da se izduži i rastegne svoje telo poput gume. U poverenju, gospodin neviđeni je bio zaljubljen u nju. On se trudio da pomaže građanima, ali mu se dečak Badi, nesnosni obožavalac bez supermoći, stalno mešao u posao. "Ovo je moj izum," govorio je Badi, pokazujući na svoje raketne čizme. "Mogu da letim." A gospodin neviđeni mu je odgovorio: "Odleti kući, ja radim sam." Ali kad se sve ostalo uzme u obzir, superherojski život bio je sjajan. Međutim, dogodilo se nešto neočekivano i životi svih superheroja iznenada su se promenili. Vlada je shvatila da, iako su se superheroji borili protiv negativaca, takođe su nenamerno izazivali ogromnu i vrlo skupu štetu u gradu. Pritisak javnosti primorao je sve superheroje da se penzionišu i da žive običnim životom. To se dogodilo i Helen i Robertu Paru, nekada poznatim kao Elastična i gospodin Neviđeni, koji su se umeđu vremenu venčali i dobili troje dece, Violet, Daša i bebu Jack-Jacka. Život je sada bio mnogo mirniji. Naprimjer, Helen je koristila svoje elastične moći samo kako bi vaspitavala decu i vodila računa o malom Jack-Jacku. Bobu je, međutim, bilo zaista teško da se prilagodi novonastaloj situaciji. Njegov posao u osiguravajućoj kući bio je užasno dosadan, pa je zajedno sa svojim prijateljem Luciusom, poznatijim kao Ledeni, organizovao tajne noćne izlaske kako bi se borili protiv sitnih zločina. Međutim, Bobova žeđ za pravdom bila je prevelika da bi joj se odupro. Kada mu se tajanstvena miraž obratila sa, kako je rekla, poverljivom vladinom misijom, prihvatio je bez razmišljanja. Bob je žudeo za avanturom. Bio je zadovoljan što je obukao staro odelo i u potpunoj tajnosti je prebačen avionom na misteriozno ostrvo. Tamo mu je Miraž objasnila da mora da zaustavi Omni Droid 9000, eksperimentalnog borbenog robota. Robot se oteo kontroli i trebalo ga je onesposobiti, ali ne i uništiti. Vlada je potrošila mnogo novca na njega, kazala je Miraž. Omni Droid 9000 bio je izuzetno agresivan i nasrnuo je na gospodina neviđenog svojim dugačkim pipcima. Bilo je jasno da gospodin neviđeni više nije bio u formi, ali je uspeo da savlada robota tako da ga previše ne ošteti. Međutim, neko je krišom posmatrao dešavanja. Bio je to Miražin šef. Zašto nije želeo da ga gospodin neviđeni vidi? Umeđu vremenu, naš heroj je stigao nazad u grad, vidno raspoložen. Bio je dobar osjećaj vratiti se u akciju. Trebalo mu je samo malo vežbe i potpuno novo, supermoderno odelo. Sjajno, novo odelo koje mu je napravila Edna Moda, kreatorka za superheroje, bilo je fantastično. Gospodin neviđeni bio je spreman da nastavi svoju misiju. Međutim, kada se vratio na ostrvo, dočekala ga je još moćnija verzija Omni Droida. Njegov tvorac iskoristio je gospodina neviđenog da usavrši robota. Ali ko je to bio? Zlikovac mu se predstavio. "Ja sam tvoj najveći obožavalac." "Badi," upitao je gospodin neviđeni. Bio je to klinac koga nikada nije želeo za pomoćnika, a koji je sebe sada prozvao Sindrom. "Sada imam nepobedivo oružje," zlobno se cerekao, rešen da se osveti za nekadašnja poniženja. Ali gde je Bob nestao? Helen se zabrinula kada nije uspela da pronađe muža, pa je saznala gde se nalazi služeći se lokatorom povezanim sa njegovim novim odelom. Morala da mu priskoči u pomoć. Srećom, Edna je napravila još super odela, kako za Helen, tako i za njenu decu, koja su takođe imala super moći. Violet je mogla da postane nevidljiva i koristi polja sile, a Dash je bio super brz. Međutim, Elastična je čvrsto odlučila da pođe sama, jer nije želela da dovede svoju decu u opasnost. Međutim, potcenila je koliko su deca volela avanture. Violet i Dash su se ušunjali u mamin avion i raspravljali se ko je od njih dvoje bio neposlušniji. U tom trenutku Bobu je zaista bila potrebna pomoć.
Sindrom ga je zarobio u magnetnom polju i spremao se da pošalje omni droid da uništi grad. Nažalost, uočio je i avion kojim su leteli Helen i deca i oborio ga je. Avion je počeo da pada, ali Helen je upotrebila svoje moći i rastegla se kao padobran. Ona i deca bezbedno su se prizemljili i konačno su stigli do ostrva. Elastična je rekla deci da ostanu skrivena dok ona ode da potraži Boba. Dok su čekali mamu da se vrati, Dash i Violet su primetili da je omni droid lansiran. Sindrom ga je postavio na raketu i robot samo što se nije ustremio na bespomoćne građane. Međutim, nije bila dobra ideja što su deca napustila skrovište. Sindromovi poslušnici odmah su ih primetili i krenuli u poteru. Beži, Violet, beži, Daše! Umeđu vremenu, gospodin neviđeni je uzeo miraž za taoca i tako pokušavao da se izbavi iz zatočeništva. Sindrom se nije uzrujao. Rekao mu je da može da radi sa miraž šta god poželi. Gospodin neviđeni ju je pustio, a ona je shvatila da je sindrom bio sebičan i zao i pomogla je gospodinu neviđenom da pobegne. Helen, Violet, Dash. Sada su svi bili na okupu. Zajedno su uspeli da nadvladaju sindromove poslušnike. Pravi problem bio je u gradu, gde se super zlikovac pridružio omnidroidu. Međutim, sindrom je ubrzo shvatio da se robot oteo kontroli. Više nije slušao komande svog tvorca. Srećom, neviđeni su stigli. Uz pomoć ledenog, koji je jahao na ledenom talasu, uspeli su da savladaju uništitelja. Zajedno su bili nesavladivi, neodoljivi, nepobedivi. Publika je bila ushićena. Neviđeni su postali omiljeni superjunaci u gradu. A šta se desilo sa sindromom? On i dalje nije odustajao. Kako bi se osvetio jednom za svagda, kidnapovo je Jack Jacka i poveo ga ka svojoj letelici. Ali, iznenađenje, mali Jack Jack otkrio je sopstvenu supermoć. Mogao je da se pretvori u strašno čudovište. Sindrom je izgubio kontrolu nad letelicom i ogrtač mu se zaglavio u motoru. Jack Jack je pobedio i ponovo se pretvorio u slatku malu bebu. Srećom, mama elastična ga je uhvatila u vazduhu i vratila ga na zemlju uz super zagrljaj. Ova porodica je bila zaista neviđena.